Božič je zato najcelovitije nadahnuće svima nama, nama zemaljskim ljudima, nama ljudima većim tražiteljima sreće, ali priznajmo isto tako večnim gunđalima i večno nezadovoljnim bićima. Rođenje Sina Božje govori da nije istina da samo po sebi ne postoji čist vazduh i čista voda. Govori i da imamo lek za sve bolesti, kao i da postoji nepodeljeno nadahnuće za baš sve ljude u svim dolinama naše planete. Ako želimo da budemo srećni, Božić nam najjasnije pokazuje pravac u kojem moramo ići.